što obeležava već ne znam koliko godina unazad tradicionalno dan poezije i meni se ovo jako dopada. Ja sam ovde pozvana kao neko ko se bavi bontonom i ko u stvari uči šta je poezija, koliko je ona važna za našu dušu, za naše srce, za naše emocije i kako pažljivo da slušamo poeziju. Pa će Pigi o tome da ovaj priča sa decom, a bonton koji će ih usmeravati koji način kako da čuju, osete i razumeju ono što pesnici imaju.